Onda duh odvede Isusa u pustinju, da ga đavo iskuša. Pošto je postio 40 dana i noći, najzad ogladne, a kušač mu priđe i reče: Ako si sin Božji, reci da ovo kamenje postane hleb. Zapisano je, odgovori mu Isus, čovek ne živi samo od hleba, nego i od svake reči koja izlazi iz Božjih usta. Onda ga đavo povede u sveti grad, postavi ga na vrh hrama, pa mu reče: Ako si sin Božji, baci se dole, jer zapisano je: Naredit će svojim anđelima za tebe, i oni će te nositi na rukama, da nogom ne zapneš za kamen. I ovo je zapisano, odgovori mu Isus: Ne iskušavaj Gospoda, svoga Boga. Zatim ga đavo povede na veoma visoku goru i pokaza mu sva carstva sveta i njihov sjaj, pa mu reče: Sve ću ti ovo dati, ako padneš ničice i pokloniš mi se. A Isus mu reče: Odlazi, Satano, jer zapisano je: Klanjaj se Gospodu, svome Bogu, i njemu jedinome služi. Tada ga đavo ostavi, a anđeli priđoše, pa su mu služili. Kad postite, ne budite namrgođeni kao licemeri, jer oni izobličuju svoja lica da ljudima pokažu da poste. Istinu vam kažem, dobili su svoju nagradu. Nego kad postiš, pomaži glavu i umij lice, da ljudi ne primete da postiš, nego samo tvoj otac koji je u skrovitosti. Tada će ti uzvratiti tvoj otac koji gleda u skrovitosti. Tada mu priđoše Jovanovi učenici i upitaše ga: Kako to da mi i fariseji postimo, a tvoji učenici ne poste? A Isus im reče: Mogu li svatovi da tuguju dok je mladoženja sa njima? Ali doći će vreme kada će im oteti mladoženju i tada će postiti. A onima koji su bili ubeđeni da su pravedni, a sve ostale ni podaštavali, ispričao ovu priču. Dvojica su otišla u hram da se pomole. Jedan je bio farisej, a drugi carinik. Farisej je stajao i ovako se molio u sebi: Bože, hvala ti što nisam kao ostali ljudi, razbojnici, nepravednici, preljubnici ili kao ovaj carinik. Postim 2 puta nedeljno i dajem 10 od svega što steknem. A carinik je stajao podalje i ni pogled nije hteo da podigne ka nebu, nego se udarao u grudi i govorio: Bože, smiluj se meni grešniku. Kažem vam, on, a ne onaj drugi, otišao je kući opravdan, jer ko samoga sebe uzdiže, bit će ponižen, a ko samoga sebe ponizuje, bit će uzvišen. U Antiohijskoj crkvi su proroci i učitelji bili Varnava, Simeon zvani Niger, Lukije Kirinac, Manain koji je odrastao sa tetrarhom Irodom i Savle. Dok su jednom slavili Gospoda i postili, Sveti Duh reče: Odvojte mi Varnavu i Savla za delo za koje sam ih pozvao. Oni onda, pošto su postili i pomolili se, položiše ruke na njih i otpustiše ih. Pošto su objavili evanđelje u tom gradu i stekli mnogo učenika, vratiše se u Listru, Ikonijum i Antiohiju. Učvršćujući duše učenika, hrabrili su ih da ostanu u veri i govorili da u Božje carstvo treba ući kroz mnoge nevolje. Po crkvama im postaviše starešine i, uz molitvu i post, poveriše ih Gospodu u koga su verovali. Žena nije gospodar svoga tela, nego muž. Tako ni muž nije gospodar svoga tela, nego žena. Ne uskraćujte se jedno drugom, osim po dogovoru za neko vreme,
da se posvetite molitvi. Zatim se opet sastanite, da vas Satana ne uvede u iskušenje zbog vaše nemoći da se uzdržite. Dakle, što se tiče jedenja mesa žrtvovanog idolima, znamo da idol nije ništa na svetu i da nema Boga osim jednoga. Jer čak i da ima takozvanih bogova, bilo na nebu ili na zemlji, kao što i ima mnogo bogova i mnogo gospoda, za nas postoji samo jedan Bog Otac, od koga je sve i za koga smo mi, i samo jedan Gospod, Isus Hristos, kroz koga je sve i mi kroz njega. Ali nemaju svi to znanje. Neki, naime, još naviknuti na idole, jedu meso kao da je žrtvovano idolima i tako kaljaju svoju savest, jer je slaba, a jelo nas ne približava Bogu. Niti šta gubimo ako ne jedemo, niti šta dobijamo ako jedemo. Ako ljudske i anđeoske jezike govorim, a ljubavi nemam, onda sam metal koji odjekuje i činele koje zveče. I ako imam dar prorokovanja, ako znam sve tajne i sve znanje, i ako imam svu veru, tako da gore premeštam, a ljubavi nemam, ništa sam. Ako siromasima razdelim sve što imam, i ako svoje telo predam da se sažeže, a ljubavi nemam, ništa mi ne koristi. Nikom nikakve prepreke ne postavljamo, da ne pokude našu službu, nego u svemu se pokazujemo kao Božji služitelji, u velikoj istrajnosti, u nevoljama, u nemaštini, u pritešnjenosti, u batinama, u tamnicama, u bunama, u tegobama, u besanim noćima, u gladovanju, u čistoti, u znanju, u strpljivosti, u dobroti, u svetom duhu, u nelicemernoj ljubavi, u istinitoj reči, u Božjoj sili, oružjem pravednosti u desnici i levici, slavom i sramotom, zlim glasom i dobrim glasom, kao varalice, a pošteni, kao nepoznati, a poznati, kao umirući, a evo živimo, kao kažnjeni, ali ne i ubijeni, kao žalosni, a uvek radosni, kao siromašni, a obogaćujući mnoge, kao oni koji nemaju ništa, a sve poseduju. Trudio sam se i mučio, često u nespavanju, u gladi i žeđi, često bez hrane, u studeni i golotinji,